Ćao ljudi i dobrodošli još jednom na moj kanal. U današnjem videu govorimo o stvarima koje cruise kompanije ne objavljuju, da tako kažemo guraju pod tepih, a o čemu se zapravo radi saznaćete u minutama koje slede. Za one koji su prvi put na mom kanalu i koji do sada nisu čuli ovu priču, jedno od najstrožijih pravila na kruzerima, generalno u kruz industriji, jeste zabrana bilo kakvih afera između gostiju i članova posade. Zašto je to tako? Postoje različiti razlozi. Jedan od njih jeste da se gosti zaštite od eventualne manipulacije, ali i da se posada zaštiti od mogućih optužbi. Naravno, u prvom planu je njihov lični interes, a to je da kompanija izbjegne bilo kakve pravne i medijske skandale, da se održi bezbednost na brodu i generalno da se izbjegnu bilo kakvi problemi. Iako je to zabranjeno, to se dešava jako često, ljudima je zanimljivo baš ono što je zabranjeno. Doduše neki to rade iz neznanja, gosti verovatno nisu ni svesni šta može da se desi članu posade ako ih uhvate neki od kolega na brodu ili baš da ga lično vidi kapetan, odnosno nju. Postoji priča koja je zaista istinita, a to je da je muški član posade imao aferu sa jednom gošćom i dok je to za njega naravno bila jedna prolazna avantura, ona je shvatila to kao nešto više i kada je on njoj stavio do znanja da on ne želi da oni nastave dalje, ona se jako naljutila i zamislite šta je uradila, pa prijavila ga. I to ne bilo kakva prijava, nego jedna prilično teška optužba, odnosno optužila ga je za silovanje. Dečko je dobio momentalni otkaz. Ona se u međuvremenu predomislila i rekla da to nije baš bilo silovanje, odnosno da oni jesu imali aferu, ali da to nije silovanje. Međutim, šteta je već učinjena i dečko je poslat u prvom portu kući. Poenta cele priče jeste da, iako je to zabranjeno, to se dešava jako često, i verovatno će se dešavati, ali ako ste gost ili ako ste član posade i privuče vam pažnju neko tamo na brodu ko ne bi uopšte smeo da vam privuče pažnju, bar ne u tom smislu, budite jako diskretni, pazite kome pričate i razmislite dobro da li je zaista vredno upuštati se u takav rizik. Ovdje pre svega mislim na članove posade, jer optužba za silovanje je itekako ozbiljna, verovaće se gostu i verovatno će proći puno vremena dok se ne dokaže da ste vi nevini, odnosno da niste učinili to za čega se teretite. Da li ste znali da na krstarenjima tokom godine nestane više desetina ljudi? Kako? Ne baš da ih je neko gurnuo, odnosno da je izvršeno neko ubistvo, pre svega radi se o samoubistvu. Da, nažalost, između 20 i 30 ljudi godišnje izgubi život na takav način. Nažalost, neki ljudi dođu na brod da bi drugima, neću reći upropastili godišnji odmor, ali tako izgleda. Dakle, bacili senku na nečiji odmor, na nečije uživanje, opuštanje i tako dalje, da ne kažem ukoliko su došli sa nekom bliskom osobom ili prijateljima. Osim ovakvih stvari, vrlo često ćete čuti da je neko pao sa broda. Sad, u tom momentu ljudi koji nikada nisu radili na brodu verovatno razmišljaju pa kako je to moguće, koga je gurnuo ili šta se tu desilo. Kao neko ko je radio na brodu, mogu odgovorno da tvrdim da ne možete tako lako da padnete sa broda, jer ta ograda nije uopšte mala. Odnosno, evo, ja sam recimo visine nekih 1,70 m i ta ograda meni dođe do pazuha. Znači, ajde da kažemo da je recimo minimalno 1,50 m visine. Znači, sa ograde možete da padnete jedino ako je osoba u alkoholisanom stanju, ako je nadrogirana ili ne znam, ako je koristila neka sredstva koja bi je naterala na tako neko ponašanje, ili ako, na primjer, gosti rade neke stvari koje ih mogu, nepromišljene, da tako kažem, stvari, penjanje po nekim nebezbednim delovima koji ih mogu dovesti u takvu situaciju da padnu sa broda. Pre nekoliko dana sam baš pročitala kako je otac
pokušavao da slika svoju ćerku tako što je stavio na ogradu i ona je pala. On je odmah skočio za njom da je spasi i sreća, uspeo je u tome. Prošli su jedno i drugo bez nekih većih ozljeda. Ne znam sad tačno sa kog deka su pali. Pretpostavljam da to nije baš neki onaj od najviših, ali kako god, znajte da pad sa kruzera uglavnom se završava smrtnim ishodom, jer to je velika visina, ljudi. To vam je kao da skočite sa neke zgrade. Ukoliko neko padne sa broda, znajte da će ga jako teško pronaći. Prvo, to je velika visina i kao što sam rekla, smrtni ishod je najverovatnije siguran. Drugo, većina tih kruzera nemaju takozvane MOP sisteme, odnosno to vam je tehnologija za automatsko praćenje i detekciju osobe koja padne u more. Uglavnom se oni oslanjaju na ljudski faktor gde se posada obučava za takve situacije u smislu da ako primete da je neko pao sa broda, vi ćete čuti razglas man overboard, man overboard. To u prevodu znači da je neko od članova posade verovatno to video, potom prijavio gore komandnom mostu i u tom momentu dakle, počinje potražnja za tom osobom. Naravno, kompanije ovakve stvari ne objavljuju tako često, ne objavljuju uopšte, jer ne žele da na takav način nekome pokvare godišnji odmor. Zašto biste uopšte čitali takve stvari, ali postoje neki sajtovi, neke Facebook grupe koje se bave prosto dešavanjima na krstarenjima. Dakle, tako kažem, kao neke novine vezane za sve što se tamo dešava, gde možete to da pročitate i gde možete saznati više o takvim situacijama. Dolazimo do dela koji se zove autogratuity. Za one koji ne znaju, koji nisu nikada išli na krstarenje, a možda će jednog dana ići, dobro je da znaju da su to automatske napojnice, odnosno dnevnica, takozvani fiksni iznos koji se dodaje automatski na vaš račun svaki dan po osobi do kraja krstarenja. Naime, kada rezervišete neko krstarenje preko bookinga ili preko neke agencije, agenta ili kako god to bilo, obično u tu cenu nisu uključene ove automatske napojnice. Tu vam je uključena cena smeštaja, brodske takse i već šta vam tamo nakače, ali usluge osoblja nisu uključene. Te usluge vi ćete platiti zadnji dan vašeg krstarenja. Zašto se to radi? Naime, kompanije ne plaćaju posadu iz svog budžeta, odnosno isplaćuju možda neku minimalnu zaradu, tako da ostatak zarade zapravo plaćaju gosti. I sad, šta se dešava? Kada vi dođete na brod, vaša kreditna kartica će se povezati sa tim nekim brodskim sistemom i te automatske napojnice počinju da se naplaćuju svakog dana do kraja vašeg krstarenja. Kome idu te napojnice? Idu za osoblje poput sobarica, poput konobara u restoranima, u barovima, kod masaža, spa tretmana i tako dalje. Dakle, automatski se dodaju na svako kupljeno piće, na dining room i tako dalje. Kompletno sve to se skuplja u jednom sistemu, u glavnom sistemu broda i po priči kompanije taj autogratuity, odnosno te automatske napojnice se dele ravnomerno svima po departmentima, tako da dobiju i ljudi kao što su kuvari i oni koji peru suđe i tako dalje. Znači, to je njihov deo plate. E sad, da li se oni mogu izbeći? One mogu izbeći. Mogu se izbeći tako što prvi dan na brodu jednostavno ih odete na guest servis i kažete da vi to ne želite da plaćate, ali u tom slučaju imajte na umu da jednostavno vi zapravo zakidate određene članove posade za deo njihove plate. Ono što može da se uradi jeste da uvek odete i iskeširate, jednostavno date tom nekom konobaru, sobarici ili već nekom članu posade za koji smatrate da radi svoj posao izvanredno i da je bio izuzetno ljubazan, fin i tako dalje, vi možete mu date u kešu. Ali ono što ja smatram nepravedno jeste kada gosti odu
odjave se od tih auto gratuity i onda ne ostave nikakav bakšiš. Praktično vi ste ljude zakinuli, praktično oni, ajde da kažem sad, zakinuli su člana posade za deo plate ili, na primjer, ostave nekih $5. Sad, tu je pitanje koje se postavlja koliko zapravo kompanija zaista prikupi tog novca i gde taj novac ide i da li se zaista raspoređuje svima ili nešto zadržavaju za sebe. Sad, to je odgovor koji naravno niko ne zna i vjerojatno nikad neće saznati, jer ako pitate za tako nešto, oni će vam reći da se svima ravnomerno raspodeljuju. Pitanje je koliko zapravo iznose te dnevne, da tako kažem, te napojnice, zavisi od kompanije do kompanije, znači može biti između $10 i $20. Sada dolazimo do priče o čamcima za spašavanje. Nemojte misliti da će biti scenario Titanic ili nešto slično, da ih nema dovoljno, ima ih i za posadu ili goste, ali čamci za spašavanje mogu da se spuste u more samo ako brod stoji uspravno. Znači, ako je brod iz nekog razloga nagnut levo ili desno, to neće biti moguće. I šta se onda dešava? Sad će neko misliti da će ljudi skakati sa broda. Ne, na brodu postoje takozvani life raft, odnosno to su vam kao, kako bih rekla, neki splavovi na naduvavanju u koji može da stane nekih 20 do 25 osoba, sad sam već zaboravila, nešto tako, prilično su onako jedni do drugih kao u sardinama, ali u slučaju neke baš nepredviđene situacije, neke baš opasne situacije gde mora da se napusti brod, znači svi i članovi posade i gosti će najverovatnije završiti u ovim splavovima, odnosno life raftovima, tako da nema brige što se toga tiče. A gde idu otpadne vode sa kruzera? Na kruzeru ima jako puno ljudi koji se kupaju, tuširaju, pere se suđe, naravno vrše nuždu i tako dalje. Gde ide sve to? Pa ide u more. Šalim se, ne ide direktno iz tuša ili iz sudopere ili iz WC šolje, ne ispušta se to u takvom obliku u more. Ono što prvo ide u more jeste takozvana voda, siva voda, odnosno otpadne vode iz tuša, sudopere, veš mašine i tako dalje. Ona prolazi kroz određeni sistem filtracije, kroz određena postrojenja koja će prečistiti tu vodu, a potom se ta voda ispušta. Potom ide crna voda, odnosno otpadne vode iz kanalizacije. Sad ovdje je taj sistem prerađivanja mnogo strožiji, rigorozniji. Prolazi se kroz, dakle, takva voda se propušta kroz određena postrojenja za prečišćavanje vode, kroz neke 4 ili 5 faza i potom se ispušta u more. Praktično ta voda kada prođe ceo taj proces, ona je skoro pa čista, nije baš za piće, ali dakle nema onoga što vi mislite da ima. Dok onaj drugi ostatak praktično se odnosi sa broda onog momenta kada brod pristane u luku, zajedno sa svim ostalim otpadom koji postoji na brodu, sa smećem, da tako kažem, sa plastikom, sa papirom, sa biootpadom, sa, ne znam ja, dakle raznoraznim stvarima, jer se na brodu smeće mora razvrstavati. Postoji određena prostorija gde vi morate da odnesete vaše smeće razvrstano, znači to je baš rigorozno. I ono što nisam rekla jeste da se generalno ispuštanje tih otpadnih voda u more, odnosno okean, može da vrši na udaljenosti od 12 nautičkih milja od najbližeg porta. Znači kada brod isplovi, tek nakon 12 nautičkih milja može da isprazni. Zašto to brodovi rade? Prosto zato što moraju da se oslobode toga, ne može se nositi sve vreme i ne, da tako kažem, prilično dugo, znači mora brod da se reši onoga čega može da se reši. Sigurno ste puno puta vidjeli u novinama neke ogromne kruzere i pitali se čemu toliko veliki kruzeri. Svake godine kompanije izbace neki novi, bolji, veći, sa puno više sadržaja i tako dalje.
Naravno, sve se radi zbog para. Osim što je njima naravno u interesu da vas prevezu do tamo neke željene destinacije, kompanije žele na svaki mogući način da zadrže goste na brodu, da oni potroše svoje pare baš tu, nudeći različite usluge. Pa tako na brodu imate usluge spa centra, znači imate masaže, imate frizera, imate razne prodavnice, možete da kupite parfeme, možete da kupite dijamante, šta god, znači svašta nešto, da popijete što više pića i slično. Na brodu imate toliko sadržaja da vi zapravo ne morate ni da izlazite sa broda, jer njima je zapravo i cilj da vi što duže ostanete na brodu i da uopšte ne idete na te destinacije na koje vas oni voze. Jer na brodu ćete zaista naći puno toga zanimljivog, zabavnog i oni žele da vi tu trošite vaš novac. Osim ovoga, na primjer, kad dođete na neku od tih destinacija, kad dođete u neki od tih portova, vrlo često te prodavnice koje turisti posećuju, kupuju tamo neke dijamante ili ne znam ja, već neke stvari, taj neko u toj prodavnici ima ugovor sa tom kompanijom i on će dobiti tu neku proviziju ako nešto proda. Dakle, sve je to povezano, sve je to neki marketinški potez, neke prodajne taktike. A, na primjer, ono što je posebno zanimljivo jeste da same kompanije kupuju privatna ostrva, pa tako ćete recimo kod Carnival imati Half Moon Cay, Coco Bay, neke druge kompanije i tako dalje. Znači, one rade sve samo da bi gosti potrošili novac i ostavili zapravo taj novac njima. Na tim privatnim ostrvima nema ništa posebno da se vidi, samo lepa plaža i predivno tirkizno plavo more. Oni tamo imaju neke kafiće, neke u stvari da kažem beach barove, da se bolje izrazim, gdje će naravno gosti ceo dan da piju, jedu i opet pare idu njima. Ljudi obično misle da na kruzerima, s obzirom da često plove u međunarodnim vodama, da se često dešavaju razni zločini i kriminalne radnje. Sad, koliko je to istina? Zapravo ne. Ne, nije baš to tako često, s obzirom da na kruzerima postoje brojne kamere da prate bukvalno svaki korak ne samo članova posade, nego i gostiju. Ono što se smatra nekim kriminalnim radnjama najčešće su prekršaji tipa napada, znači fizičko nasilje između gostiju ili između članova posade ili nešto slično. Zatim tu su seksualni napadi, seksualno uznemiravanje, krađe i slično. Tako da ukoliko se nešto od ovih prekršaja desi u američkim vodama, za to je nadležan FBI. Da, nisam rekla, vrlo često se nalaze i nedozvoljene supstance, držanje nedozvoljenih supstanci. Na brodu postoji zatvor, postoji obezbeđenje. To obezbeđenje ima određena ovlašćenja, ali ne kao policija. Dakle, nije policija, ali postoji zatvor za zadržavanje osoba koje prave probleme. Ono što treba da znate ukoliko idete na kruzer kao gost jeste da kompanije imaju pravo da promene plan putovanja pre polaska broda ili čak u toku putovanja. Tako da ako ste planirali da posetite neku destinaciju poput Mikonosa, Santorinija ili recimo Grand Turka ili neku takvu destinaciju gdje brod ne može da pristane u luku, nego ne može da dokira, nego mora da bude usidren daleko od obale, može se desiti da kompanije otkažu takav port iz razloga koje uopšte ne moraju da vam objasne, ali najčešće su u pitanju vremenski uslovi i onda gosti budu prilično razočarani, ali jednostavno koliko god da se neko žalio na to, prosto bezbednost je uvek na prvom mestu. Naprimjer, mi kada smo radili svetski kruz, otkazana su nam bila Cookova ostrva iz vremenskih uslova, zbog vremenskih uslova, ali recimo kompanije znaju da ubace neki drugi port u odnosu na, kao zamenu, da tako kažem, što opet nije loše, dobit ćete nešto što možda niste planirali, ali ćete vidjeti. Vratit ću se na onu priču o gradnji sve većih i boljih brodova.
Naime, kada kompanije projektuju te brodove, one obično razmišljaju o gostima, ali ono o čemu se ne razmišlja dovoljno i gde obično nastane problem jeste broj posade. Na takvim brodovima nema dovoljno posade koja bi, da tako kažem, opravdala očekivanja gostiju, pa zbog toga posada radi jako puno, jako dugo, bez dana odmora i tako dalje. Ono što recimo ne može sigurno da se promeni jeste da se preko noći dovede veći broj ljudi, jer prosto koliko ima kabina toliko može da se smesti ljudi, ne može više od toga. Jedino ukoliko brod ide na dry dock pa se onda, na primjer, od nekih gostinskih kabina pretvore, odnosno da se neke gostinske kabine preurede u sobe za posadu. I za kraj ovog videa reći ću svima onima koji idu na krstarenje, budite fini, budite pristojni prema posadi, jer to su ljudi koji jako naporno rade da bi opravdali vaša očekivanja, da bi vam ostavili jedno nezaboravno putovanje, da bi vam pružili sve da se vi osjećate kao kralj ili kraljica i budite sa njima u dobrim odnosima, jer nikad ne znate kada ćete trebati tog člana posade. Inače, posada se između sebe vrlo dobro zna, pa tako da ako možda vam nekad bude zatrebala kabina, a kada odete na recepciju tamo vam kažu pa morat ćete da sačekate neko vreme, možda ipak nešto može preko veze. Tako da, eto, ja vam ovim putem poručujem da budete u dobrim odnosima sa posadom, da budete pristojni i kulturni. U svakom slučaju, nadam se da ste uživali u ovom videu, informacijama nekim koje sam sa vama podelila. Vidimo se u nekom narednom. Ćao!